Bumba, hokus pokus. Bumba želi da se igra sa Bumbalu. Gde se nalazi Bumbalu? Negde je napolju, možda popa zna. Bumba je video neobičnog čovjeka napolju. Ja sam Ricardo, mađioničar, izvodim razne trikove. Ricardo će da pokloni žabu Bumbi i da izvede novi trik sa mirisnim cvećem. Ricardo izvuči 5 golubova iz rukava. Izvuči i zeca iz šešira. Oprezno povlači magični plašt iznad mačka i opa, iznenađenje je sada tu pas. Predivno, kaže Bumba, ali da li ste videli gde je moj prijatelj Bumbalu? Ricardo otkriva svoj najbolji trik. Kako je iznenađenje? Ricardo je Bumbalu. Kraj.